Prema saznanjima domaćih medija, pevačica Aleksandra Prijović je rešila da ode pod nož kako bi uklonila sliticu na telu koja joj je jako smetala. Naime, Aleksandra je pre nekoliko dana operisala mladež na licu. Ona je rešila da ga ukloni iz čisto estetskih razloga jer joj je prema saznanjima medija smetao. Pevačica se ovim povodom nije oglašavala.